da pojedeš nešto, kažem, ne, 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 jedem ženu, ja sam na dijeti, debela sam od štitne žlezde. Pa odem kući pa se nagutam ko guska. Eto isto važi i za alkoholičare. Hoćete da popijete nešto, ne, ne, ja ne pijem, a on se ne trezni. To su sve prikriveni slučajevi. Isto to je i u ovom trenutku, pa zar unutar te bele kuće, kako se već zove, svi se oni kockaju, pa nisu svi kockari, oni se tamo igraju, zar ne? I ona se možda misli igrala i sad je ona kockarka. A on možete misliti sedi za pultom i gleda u plafon i nije kockar. On, bila je tema, to moram da kažem, Anina majka, da nije bilo ovog moždanog udara, ona je bila spremna da sa mnom izađe u medije jer mi je bila potrebna, već više sam ja dosadna negde, jel te? Žena je prodala stan za šta postoji dokumentacija, za šta postoji potvrda o isplaćenom novcu sa njenog računa iz banke. Ona je to podelila Ani i njenoj sestri kako bi one kupile malo veće nekretnine. Ana imala svoju nekretninu. Svi pričaju kako je to sad Ana stavila, znaš, baš pare u jastuk, a Zvezdan baš uzeo što nije stavila u sef. Da smo svi mi znali da je Zvezdan Slavnić u stanju da njoj otme te pare, pa mogla je kod mene da stavi, zar ne? Pa zar će sad svi mene da krive što kuma nije uzela pare? A realno, mogla je me zove i da kaže, Milena, evo ti 45.000 eura, sakri ih u kuću, te pare dan danas bi bile žive. Druga stvar, Ana Ćurčić, bože, dok je Zvezdan Slavnić, pusotono, bio u zatvoru. Ana je radila, zarađivala, finansirala fakultete svoje dvoje dece, živela bez Glavnić familija i samo ti Glavnić familiji su njoj bili na teretu. Paketi u zatvor, putovanje u Švajcarsku, Slavica, poluneuropsihijatrijski slučaj, nek savije tabak pa nek ne tuži. Lepo su je vratili, govorila sam joj. Ja sam negde za Slavicu do zadnjeg momenta verovala, pazi, svoje SMS-u ne ide, jedan je to sin. Ali imam ja pitanje za njih. Pošto je okolo salata spojila Moku i Slavicu, nadam se da će bar moći da se venčaju, da se onako sahrane, a da to ne bude sahranu platila Ana Ćurčić, jer neće pored mene žive, valjda će ih sahraniti država ako ne budu imali financija. Kako i bre, nije sramota. Neka štite svoga sina. Apsolutno se slažem. Ma, oni dvoje su posljednji ljudi u ovoj državi koji smeju a da kažu za tu ženu. Nije Slavica doživjela moždani udar jer joj sin Jaša neku klinku iz Crne Gore, nego je Anina mama doživjela možda